ne znam da li deca mogu da shvate težinu postupka koji je napravljen. Verovatno ne mogu, jer na osnovu onoga što se juče dešavalo u školama gde su oni imitirali taj masakr. Ne znam da li je moguće da ne razumeju da to nije stvar za sprdnju, za šalu. Da li shvataju koliko je loše to što se desilo? Ako ne shvataju, gde je naše sudstvo da im to objasni? Da li mora radikalno da se desi? Da. Da li su trebali da pohapse svu tu decu koja su se šalila juče po školi? Da. I da ih odvedu u mrtvačnicu. Da vide ova tela ubijenih. Možda da puste da ih okupaju. Da ih spreme za sahranu. Da vide da li je šala. Da se sretnu sa roditeljima ove ubijene dece. Da ih pitaju da li im je do šale. Ovaj dečko je bio vrhunski pijanista. Sedam devojčica dečko. Devojčica su. Što se radi? Ne znam. Ja ne mogu ni da pričam. Ne znam, sin mi ima toliko godina. Boro, ono što je svakako, ajde da kažemo, u ovoj celoj ovoj priči, ne možemo kažemo dobro, nego što su se ljudi alarmirali. Da li je moguće, Aleksandre, da moraju ovakve stvari da nam se dese, da bismo videli da nešto, bre, mnogo ne valja? Da li je moguće da treba 8, evo sinoć, koliko sinoć? 10. To je moguće, ljudi, pa nama ne treba rat, bre. Pa nama je ubijeno 8 dece, bre. Ni neprijatelji nam ne trebaju. Ušao je neko i 8 pilića je pobio, bre. Ne znam. Ne znam, čak ne mogu ni da nazovem da je dobro što se probudio narod, ako se probudio ovim povodom, jer je strašno što smo sačekali da se ovako nešto desi da bismo odreagovali. Znači, mora da se reaguje na sve. Mnogo drugačije i mora da se reaguje ispravno. I opet da ponovim, mora da reaguju i da organizuju ljudi koji rade i koji znaju. Vi imate, Aleksandre, situaciju gde vam u Skupštini Srbije 50% ljudi ne zna gde je levo. Oni nisu tamo kao stručnjaci. Oni su tamo kao stranački pripadnici. Stranački pripadnici odlučuju o sudbini zemlje. Sad ovaj tamo za onom govornicom čita kao predlog zakona ome i ovi kao ko je za i ovi kao dižu ruku. Zaustaviš i da kažeš stani. Šta sam zadnje rekao? Šta glasamo? Koji zakon glasamo? Zakon ono, dobro. Na što se odnosi taj zakon? Ne znam. Kako možeš da glasaš bre ti uopšte? Ma ko je tebi dao pravo glasa bre? Pa ti, druže, ne možeš da izađeš na izbore da zaokružiš, a ne da glasaš u ime naroda Srbije. Da li ljudi znaju uopšte koga glasaju na izborima? Da li znaju ko će sutra da im odlučuje o sudbini? Ovaj narod je potpuno poludeo.